I pozdrav svima ljudi, dobrodošli na prvi video na mome kanalu. U današnjem videu nećemo ništa raditi, samo ću da vas uvedem u ovaj kanal, Dani PC. Sve jedno. Na ovom kanalu će biti dosta gameplaya i tutoriala, pretežno će biti gameplay. Tutorial možda bude izlazio svake treće sedmice, nisam siguran. Na mojim videoma možete očekivati goste kao moje drugove, tako dalje. Ovaj kanal je napravljen da bi se mi družili, zezali, pokazivali jedan drugima. Na primjer, sada ja ne znam kako naći jedan portal u Minecraftu, pa mi vi kažete, ili vi to ne znate pa ja vama pokažem i tako. I ja mislim da bi to bilo to što se tiče ovog videa. Mislim, ovo je ipak uvodni video, to ne treba da bude dugačko. I to je bilo to što se tiče ove epizode. Mi se vidimo u sljedećem videu i pozdrav!